se tiče svih programa, svi programi u stvari su namenjeni poslodavcima osim programa za samozapošljavanje. Poslodavci kada konkurišu traže lica koja su u našoj evidenciji. Ono što je najbitnije jeste da to lice mora da se u individualnom planu zapošljavanja, tačnije u razgovoru sa savjetnikom, izjasni da je zainteresovano za neku od mera. Jedino za samozapošljavanje imamo uslova, to je obuka koja mora da se položi u Nacionalnoj službi za zapošljavanje ili evo od skoro smo potpisali memorandum sa Regionalnom razvojnom agencijom i sa Nacionalnim naučno-tehnološkim parkom. Tako da postoji letnja start-up škola u Naučno-tehnološkom parku i postoji program obuke u Regionalnoj razvojnoj agenciji koji se slaže sa našim programom rada i moguće je položiti tu obuku i konkurisati za samozapošljavanje. Samozapošljavanje je predviđeno samo za lica koja također podrazumeva bilo koju kategoriju na našoj evidenciji teže zapošljivu. Obaveza pri samozapošljavanju jeste da lice mora da položi obuku koju mi imamo u Nacionalnoj službi za zapošljavanje koja traje 2 dana. Trenutno je bila online, a sada pošto se vraćamo u normalno funkcionisanje, lica završavaju obuku u našoj sali dole u 37, gde 2 dana po 3 sata ima obuku u kako otvoriti radnju, kako voditi, kako popuniti zahtev. Sve je u suštini, sav prikaz tog javnog poziva se može vidjeti u tim obukama gde je stvarno obuka 2 dana po 3 sata i gde lice koje je zaduženo naravno od strane Nacionalne službe za zapošljavanje predoči sve te pojedinosti licima. Kada se lice prijavi za obuku i kada završi obuku, mi upisujemo da li je uspešno ili neuspešno završena obuka. Ukoliko je uspešno završena obuka, lice može da popuni zahtev, a naučilo je već na obuci kako se popunjava zahtev za konkurisanje za taj javni poziv. Za samozapošljavanje podržavat će se uslužne i proizvodne delatnosti. Znači, svako ko se bavi nekom uslužnom delatnošću ili nekom malom proizvodnjom, a živi na teritoriji naše gradske opštine, nezaposleno je lice, nalazi se na evidenciji nezaposlenih, imaće priliku da preko našeg javnog poziva za samozapošljavanje aplicira i da dobije određena sredstva. To su sredstva u iznosu od 280.000 dinara, toliko je i po republičkom javnom pozivu koji raspisuje Nacionalna služba za zapošljavanje. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj već 5. put izrađuje program lokalnog ekonomskog razvoja grada Niša. Program su usvojili odbornici Skupštine grada Niša i ono što nama sada predstoji je raspisivanje javnog poziva. Ove godine za meru dodele direktne pomoći mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima opredeljeno je 15 miliona dinara. Jesu sredstva malo manja nego prethodnih godina, ali budući da je COVID ostavio posledice ne samo na privredni sektor, već i na javni, mi smo se borili da ipak ove godine imamo ovaj program i zaista mi je drago što ćemo moći da pomognemo malim privrednicima. Ove godine smo se odlučili da za bespovratna sredstva koja ćemo dodeljivati mogu da konkurišu sva mikro, mala i srednja preduzeća sa teritorije grada Niša. To je jako važno da oni posluju ovde u našem gradu i moći će da konkurišu za sredstva iz sledećih oblasti, pobrojaću ih. Dakle, mogu da konkurišu za kupovinu opreme, za kupovinu mašine ili delova za mašinu, da digitalizuju svoje preduzeće. To je novina prethodnih godina, nismo imali tu meru, ali s obzirom na to da su analize koje su rađene u poslednjih godinu dana pokazale da se veliki broj firmi nije snašao sa prelaskom na online rad i na online komunikaciju sa svojim klijentima, odlučili smo da im pomognemo, da pokušaju da se digitalizuju i olakšaju sebi način poslovanja za neki naredni period. I start-up firme koje posluju u nekom od coworking prostora grada Niša. Da li je to NTP ili su to neki drugi prostori, samo je bitno da su na teritoriji grada Niša.
Takođe, iskustvo sa epidemijom nam je pokazalo da su firmama najpotrebnija gotova sredstva i odlučili smo se da ove godine ponovo aktiviramo meru kreditiranja. Dakle, grad će uputiti javni poziv poslovnim bankama sa teritorije grada Niša koje su zainteresovane da kreditiraju mikro, mala, srednja preduzeća i preduzetnike, a grad će pokriti troškove kamate na te kredite. Iskreno se nadamo da će banke prepoznati potrebu privrede i pristati da zajedno sa gradom učine na neki način jedan korak napred i da pomognu ovom sektoru koji je bio izuzetno pogođen u vreme pandemije COVID-19. Ono što bih volela da kažem da ovaj program ne znači samo direktnu podršku kroz ovih 15 miliona. Program lokalnog ekonomskog razvoja zapravo obuhvata sve one projekte na kojima kancelarija radi. U ovom momentu to je nekih 90-ak projekata koje moje kolege i ja u kancelariji intenzivno realizujemo i iz različitih praktično segmenata, da li su u pitanju infrastrukturni projekti, projekti direktne podrške ulagačima ili su neki razvojni projekti. Izuzetno je važno da građani znaju da svi ti projekti doprinose poboljšanju poslovne klime u našem gradu. Grad postaje interesantniji investitorima i mi se nadamo da ćemo sa završetkom i tih projekata zapravo uspeti da učinimo da Niš bude još primamljiviji onima koji žele da posluju ovde. Ono što takođe radimo u ovom momentu je proces dobijanja sertifikata za grad sa povoljnim poslovnim okruženjem. Niš je nekad imao sertifikat koji je bio, da kažem, na tom nekom lokalnom nivou. Mi se sada borimo za regionalni sertifikat i iskreno se nadamo da ćemo uspeti da dobijemo taj sertifikat i pridružimo se Novom Sadu i još nekim gradovima koji zahvaljujući tom sertifikatu zapravo onako možda deluju primamljivije, ali kažem, Niš je dobra šansa za investiciju svih onih koji požele da budu deo naše zajednice. To se tiče, da kažem, pružanje podrške kompanijama koje su članice parka. Mi razlikujemo dve grupe članica. Jedno su start-up kompanije i druga su takozvane tehnološko-razvojne kompanije. Start-up kompanije dolaze sa različitih strana. Znači imamo prosto ljude koji imaju tu vrstu afiniteta, ambicije i ideje i koji su spremni da pokrenu sopstveni posao, probaju i na taj način, da kažem, probaju da reše svoju egzistenciju i u pogledu zaposlenja, ali da razviju nešto što će stvoriti uslove za zaposlenje i drugih ljudi. Imamo ljude koji dolaze sa univerziteta gde se proizvod nekih naučno-istraživačkih projekata prosto prepozna i može da postane neki novi proizvod. Imamo dobar deo onih ljudi koji rade u nekim postojećim kompanijama, dođu do određenih znanja i u okviru tog, da kažem, regularnog rada kod poslodavca dođu do ideje i spremnosti da možda pokrenu sopstveni posao. Uloga Naučno-tehnološkog parka jeste da prepozna te ljude, da motiviše njih i da im pruži podršku da se odvaže na taj korak osnivanja kompanija. Nakon osnivanja kompanija da im pružimo administrativno-tehničku podršku od banalnih stvari prilikom registracije do informisanja o elementarnim, da kažem, znanjima koje su neophodne za vođenje jedne kompanije iz oblasti računovodstva, pravnih aspekta poslovanja, marketinga, finansiranja, pružanja podrške dolaženju do nekih raspoloživih izvora finansiranja za razvoj tih proizvoda, odnosno kompanija. I to je, da kažem, neki, i da ih iza toga mi u periodu 3 godine kroz članstvo u Naučno-tehnološkom parku i u krajnjem prostoru u kome će
boraviti kroz njihovo međusobno umrežavanje i razmenu iskustava, kroz umrežavanje sa drugim kompanijama koje su takođe u parku i posjeduju specifična znanja i dobar deo njih je prolazio kroz slične cikluse ili probleme. Prosto kreiramo okruženje u kome će te kompanije lakše ili brže rasti nego da to rade van naučno-tehnološkog parka. I da kažem, tu bi se negde zaokružio krug vezan za same start-up kompanije. Postoji segment u kome se kaže sredstva su najznačajnija. Ja mogu da kažem da je dobra stvar što mi sada u Srbiji imamo sve više različitih izvora finansiranja za otpočinjenje sopstvenog posla, uključujući i za inovativne tehnološke kompanije. Tako da recimo sada imamo, ne znam, aktualan poziv Techstars koji sprovodi Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj i uz podršku Philip Morrisa i naše Eneke iz Niša koji pruža oko 20.000 eura za početnike u poslovanju. Imaćemo, ja se nadam, od kraja ove godine jedan projekat koji ćemo mi kao naučno-tehnološki park sprovoditi uz podršku švajcarske vlade, zove se Tehnopark Srbija 2, gde ćemo pružati i finansijsku podršku u iznosu do 15.000 švajcarskih franaka po jednom start-up projektu. Imamo trenutno aktualan poziv Fonda za inovacijonu delatnost koji daje do 80.000 eura bespovratnih sredstava za inovativne start-up kompanije i sve su to stvari koje su na raspolaganju, o kojima dobar deo ljudi i ne zna da postoje kao opcija i da se nude, ali do tih sredstava nije baš tako lako doći. U tom smislu Naučno-tehnološki park stoji na raspolaganju onima koji jesu naši članovi i u pružanju podrške do dolaska praktično do tih sredstava koji će svakako olakšati njihov posao. Ilustracije radi, od 35 kompanija do sada je recimo kroz različite programe Fonda za inovacijonu delatnost 9 različitih kompanija iz Naučno-tehnološkog parka dobilo neki od projekata Fonda za inovacijonu delatnost. I rekao bih da je ova oblast najznačajnija. Sa druge strane imamo podršku tehnološko-razvojnim kompanijama koja je malo drugačija jer su njihove potrebe drugačije. Radi se o kompanijama koje već imaju identifikovana, da kažem, svoja tržišta, ali možda neki od njih imaju potrebe za investitorima ili za međunarodnom promocijom svojih proizvoda ili za saradnju i razmjenu iskustava i znanja sa ljudima koji rade u nekim drugim naučno-tehnološkim parkovima u okruženju ili u svetu i da na taj način, da kažem, obezbede svoj dalji ili ubrzaju svoj dalji rast. Tako da prema tim kompanijama imamo malo drugačiji pristup. Mi trenutno radimo i na razvoju takozvane baze mentora Naučno-tehnološkog parka, gde na osnovu upita, da kažem, koje smo radili sa kompanijama, imamo identifikovane oblasti koje su najznačajnije, u kojima oni imaju potrebe za nekim specifičnim znanjima i sad mi tražimo ljude koji su u Srbiji ili u okruženju eksperti u tim specifičnim oblastima kako bi pružili podršku najvećem broju kompanija, pošto uglavnom ima više njih koji su zainteresovani za konkretnu oblasti. Svakako tu je i uloga Privredne komore u podsticanju ljudi da započinju sami da se bave biznisom. To nije baš jednostavna stvar i mnogi ljudi se ustručavaju donekle da to urade. Tu je naša uloga da ih podstaknemo, da im pružimo sve informacije oko toga kako mogu da dođu i do nekih sredstava za podsticaj koje daju država i neke druge organizacije i na taj način takođe da podignemo nivo obrazovanja. Sve to radimo naravno u okviru sistema Privredne komore Srbije, a takođe i sarađivajući sa udruženjima kako preduzetnika, tako i drugim udruženjima poslovnih u našem regionu i u gradu. Pa mi imamo program u tom smislu koji se bavi isključivo tom oblašću, takođe tu i žensko preduzetništvo koje takođe pokušavamo da
oživimo, jer činjenica da je ipak i dalje veći broj ljudi koji se bave poslom su iz muške sfere, što mislim da nije dobro, odnosno vrlo često žene, odnosno pripadnice ženskog pola imaju i bolje ideje, upornije su i često imaju čak i više smisla za samostalno privređivanje i uopšte za posao.